sati. I sutradan došlo situacija da se to treba riješiti, međutim, niko se od njih ni se javio, ni bilo šta. Bilo posto, sutradan na večer, slušaj Marija, mene, šta ti ja pričam, bolan, i boli me briga, kad dođe car, ja ću mu reći za čaljat, pa nije to problem. Znaš o čemu se radi? Sutradan na večer, opet oni njega zovu, razumiješ, i na video poziv, ono, pa nismo stigli, nismo ovo, nismo ono, znaš, ništa, kao sutra ćemo. Sutra opet došlo, e, znaš, bit će, nije sad, pet dana, oni se sprdaju s njim. Znači, zamisli da tebi sad neko nebitno zašta ti je dao, da ti neko duguje 5 eura i da ti svaki dan kaže, e, sutra, ma preko sutra, ma iza preko, ti bi rekla, ovaj mene neko čekaj, pravi budalom. Čekaj, kad sam kod tih para, ću da zaboravim, rekao mi čovjek, juče kad sam dolazila me zvao Conja, ili poznaješ nekog Conja, Conja, Conji. Conja, to je konobar iz Parova, to je budaletina neviđena. Ne bre, taj Conja. Taj bre budaletina, bre obična. I mene zvao pred ulazak i sve se ove iz realitija. Šta on? Šta? Jeste njemu duže neke pere? Ja ne znam, nikad čuo za to ime, nisam. Veži bre, bolesnik bolesta. To zna, to možda zove bilo koji da kaže. I hoću to reći, pošto smo se dotakli te priče, njemu je u interesu da napravi što veći haos između tog. Znači, to se radilo samo o tom i onda se car iznervirao i rekao, koga pravite budalom jebote. Šta sam ja debil? Miljo, što ja sam lično čuo. A kako je car ljud što smo mi u dobrom odnosima i to, a dogovoreno da igra igra sa mnom, nelogično. Ma de pusti, glupost. Nelogično. Znaš o čemu se radi, Marija? Taj razgovor. Car njoj kaže, lično, predavnom, i tad je ona čula, Miljana, ako nećeš da mi daš to, reci mi, ili ako ne možeš, ili ako nemaš, nema veze, neću se ljut, vraćaš mi za godinu, dvije, tri, pet, na kraju krajeva popišamo se na to. Poješćemo i popćemo zajedno, kad budemo imali. I ona njemu na sve to govori, care, jesi ti normalan, jel ti misliš da bi se ja brukala za 700 eura? A da li sam nekom ostala dužna? Nis nikad nikom ostala dužna. I on, kao njen dečko, na sve to uzma telefon i govori, alo, kaže, care, pa nismo mi, kaže, Indijanci. Normalno kaže da ćeš dobiti. I on obećava caru. I naravno da će momak imat. Jer je mislio od svojih para kad dobije, da da caru, a ti mu nisi dala. I slušaj šta se dešava, zato što je potrošena. I slušaj šta se u svemu tom dešava. Ja u tom momentu imam pare. I ja kažem njemu na telefon, njemu lično, evo, nek bude čovjek, nek potvrdi, nek kaže listina, a ti znaš na šta mislim. Jeste bilo, ti sreko daš 40.000. Ajde, ja ću dati 40.000 dinara, odmah ću dati caru pare, evo, odmah, pred kamerom, odmah mu dam. Hoćeš ti dati ujutru pola? Ne, kaže, ni slučajno, ja ti vraćaš za moju djevojku pare. Ja se nudim, samo da vidim ja, jel on laže ili, ja, kaže, ujutru, kaže, sve vraćam. Rekao, dobro, rekao, ja sad nudim da ću dati, a nemam potrebe da dam. Jer ja nisam imao ništa s tim parama. Ili ona vratila nekad neki tvoj dug? Jeste se dešavalo da vrati, ali se dešavalo da ja neke pare napravim, pa te pare odu kod nje odu. Otišla je sa 6.500 je otišla iz Sremske Mitrovice, gdje je bilo mojih 1.750 eura. Sjećaš se ti vrlo dobro, milion puta koliko je bilo tih situacija. A zajedno ste igrali? A moja, razumiješ, moje pare. Čekaj, od čih para ste igrali? Od njenih, njene pare vraćene je 3.500 eura ostalo. Naših zajedničkih para. Čekaj, ona uložila pare da igrate, dobili ste i šta je sad? 3.500, ja igrao. Ko je igrao? Ja igrao i dobro. Sa njenim parama? Ona, slušaj, ona htjela da igra. Ja i ona smo tad igrali, kockali smo, Marija. To je priča prije 3 godine što se desilo. On mi nije dao. Kad smo u Sremskoj Mitrovici zaglavili, sjećaš se šta je bilo? Kad je onaj moj drug, znaš li sama? Ne mogu da se sjeća. Kad je moj drug očuo, znaš gdje je očuo, gdje je bio 48 sati. E tad je ona sa 3.000 eura. Mi smo možda 100 eura odigrali, sa tim smo dobili 3.500 eura. I sa te 3.500 eura je pola trebalo ići njoj i pola meni. Ne može. Ako su, čekaj, njene pare, ti kockaš. Sa 100 eura. Dobro, po pola. A ja igru. I on mi je rekao, daj mi neki dinar, ja mu dinar nisam dala. Nije mi dala dinar, ja sam očuo bez jednog jedinog dela. Zato što nije htio uvati da me vodi. A da je izgubila, jel bi ti njoj dao 50 eura? Pa ne bi joj dao, sigurno. Pa ne bi. Znači, ako se dobije, deli se. Ako se gubi, onda je samo njen gubitak. Ali to uvek tako bilo za ova. Nije bilo tako. Sjećaš se situacije kad sam mojih 200 eura, digoš mu 9.000 eura, pa kad sam ja sinjiš dao 500.000 dinara da se organizuje njen rođendan pred tvojim očima u Vertigu, pa kad sam dao i tebi 100 eura što sam dao. Ali isto pre toga je, revanširaš se zato što ti ona nešto dala. Znači, tu smo ona i ja. Nismo mi sad, ni ona meni sad ne znam nija šta dala, a ja
njoj, ne znam. Nisi ti njoj dao da slavi rođendan ovako, nego je verovatno, znaš da je ona nešto znala za tebe. Da, bravo, jeste. Ona je rekla kad smo dobili tih 9000 eura. Da čuti. Molim te, Zola, čuti, nemoj da govoriš mami i tat, evo, krštaj mi, boče mi moje, nemoj da govoriš mami i tat, jer si ti bila poluda, jer su nazvala stalno, vraćajte se, dolazite. Jel se sjećaš? Da. I ona je tad rekla, nemoj da govoriš mami i tat, nemoj da im govoriš, ja sam došao i nisam htio, zato što znam da se desilo dosta puta i da ona izgubi njenih 200-300 eura, nebitno, koliko god, kako god, znalo se milion puta desiti. No, dakle vam moze kad su svi u, kako se zove onaj, karantin? Dobro. Vidite da se kockate. Dobro, sad pričam ti šta. Kažeš, išla ona. Čim si krenuo za njom, išli ste zajedno. Ma žabu, nije teško u vodu natjerat. Ja sam o sebi rekao i priznao sve, ja nemam problem s tim. Ja kažem, i hoću treći od tih 9000 eura, ti vrlo dobro znaš da sam ja tvom mužu dao 500.000 dinara od naših para, koje ona insistirala da ja uzmem za sebe, jer je ona ulazila sutradan u reality. Nije htjela da kaže mama. I meni je bilo žao, jer sam znao da bi ona dala za mene sve, kad mi je tako ponula, ja sam dao. I tad se me ti napala za onih 100 eura što sam dala za rođendan. Da počasti muziku, pošto ste posle pričali da mi je trebalo za ono. Pa za šta ti trebalo? Jesam ti vratio. Koliko si dao za muziku od tih para? Dao sam dosta, jesam ti vratio. Koliko? Jesam ti vratio. Čekaj, koliko si dao? Evo ti sad zašto su otišle? 80 evra zašto su otišle, a 20 zašto? Za muziku otišlo sve. Ne, za muziku su otišle 20. Šta je? Kako? Da, čovječe, pa nemam ja problem s tim. Ja sam ovdje ose sve rekao. Jesam ti vratio taj tisto? Dobro, 20 otišlo ovamo, 80 otišlo ovamo. Mimo 500.000 dinara koji sam dao tvojom mužu da proslavi njen rođendan, navodno. Ti meni vraćaš dok što sam ti dao. 100 eura ti vraćam, ispošto u tebe. Tako je. I, znači, takav smo... Na moju inicijativu. A bio sam zaboravio u tom momentu. Dobro, nije bitno. Zašto bi bio problem? Ja sam tu da te podsjetim. Kad sam imao kod sebe. Da. Ti smo vratio si, tako je. Hajde, odo smo na kocku. I hoću to ovo reći. I imali smo problema. Vi biste se i dalje kockali zajedno. Ja ti kažem, Marija, ona i ja nismo dobri jedno po drugo. Nismo pogubni. Nismo kao da je đavo neki u nama kad smo zajedno. Ja to nisam... A čekaj, sad on treba da je prihvati. Ti ne možeš da budeš sa njom jer su loši odnosi. A ona želi da bude sa tobom, a Nenad treba da je prihvati zato što ti u stvari nećeš sa njom. Situacija je jako bizarna, da se ne lažemo, bolesna i nenormalna. Ali opet smo zvali tebe da sjedneš s nama i da popričamo s vama. Dobro. Razumiješ, da ne bude posle igrate igru, radite ovo, radite ovo. Nisi ti rekao da nećeš. Se ti dalje kockaš? Nisam još 100% prestao. Iskreno. 100% nisam. Miljana, ali čuješ ti ovo? Ja pričam. Ona je 100% prestala. Ja pričam. Nije Dared nije otišla. Od kako je sa Nenadom 10 mjeseci. Je Dared jeste. Na početku, ili tako? Dobro, nije to to. To je najmanji problem. Marija? Je Dared je otišla i više nikada. Nisi dobro ni kad nisam. Ko? Ti. Za Miljanu? Da, za Miljanu. Kako nisam? Nisi informisana dobro. Šta Nenade? Pa nije išla. Išla je koliko si puta. Evo budi čovjek tipa, recimo. Moj sada budi, evo sad budi iskrena. Koliko si puta išla u zadnjih 10 evra? Ma šta, od 10 evra, 2-3 puta. 10 evra. I to je ono što znam. Pusti. Šta ste što znaš? Pa jesu mene pričao prošle godine da je 2500 eura prokockao. To je bilo onda kad je uzela pare iz stana. Kad smo došli iz Hrvatske. Da, za to znam. Pa za to znam, zato kažem bila je jednom. I 2-3 puta su 10 evra. Bila je više puta, ali nema veze. Marija, a slušaj šta je poenta priče, nebitno sad. Sad smo tu da riješimo neke stvari. Nismo tu sad da se svađamo i da pričamo ko je za šta više kriv. Nećemo sa tim ništa postići. Evo, ja sam kriv za većinu situacije, ne budi tako, ja nimam problem. I dao je 5000 evra, iako je znao šta mogao je da uzme sve. Slušaj, Marija, nije uopšte poenta u tom, ja priznajem svoje greške, sve... A što nije rekao, pošto car tako napinje? Evo, ja ću da vratim dug za Miljanu. Rekao sam namjerno da ću pola, on kaže da će on... Ne, ne, kaže, ti da vraćaš, kaže za Miljanu. Ja ću, nešto ti kaže šta da vraćaš, ovim riječima neku. Je li rekao tako? Rekao. Zašto kad je ona vraćala za njega? Ja sam posle toga si ti rekla da... Ali ona je vraćala za njega. Ja sam to i očekivala od Zole. Kad? Ja sam to... To bi bilo realno. Nije, Marija, realno. Vjeruj mi. Nisam imao veze s tim. Jer vraćala dugove tvoje... Kako se zove onaj... Predavno mi je došao u etno selo. Ne, ne, onaj stariji čovjek. Kad je došao. I rekao, tražio Zola... Dao sam Miljani da on kocka i ja tražim moje pare. Ja vratim pare. Koliko su pare bile? 3-4 hiljade evra. Marija, sad da ti objasnim. 3-4 hiljade evra, ne mogu tačno se sjetiti. Sad ti pričam koliko je bilo situacija kad se desi da napravimo pare pa kad ona ode i kad ostavimo... On treba svoje zarađene pare da da majici.
da ostavljaš za sebe, ja trebam tebi i da uložimo da kupimo stan i to je to. Ti da mi kupiš stan, razumeš o čemu ti pričam? Ja neću pare da vidim posle ovog realitija. Pa znaš što to liči, da ste vi, vi ste ludaci da vam drugi čuvaju pare. I kad umremo bosa i ja, ko će vam čuvat pare? Mene niko neće čuvat pare. Kao prvo, niko meni neće čuvat pare. A šta si napravio od prošle sezone? To je moja stvar, šta sam ja napravio? Šta je on napravio? Šta to tebe treba da interesuje? Pa pitam ga. On može da ih pocepa njegove pare, može da ih pocepa i da ih baci. To jeste, mogu sad da izađem i da ih podelim sve. Šta god hoće možda raditi s njegovim parom. To je moja stvar, ovdje pričamo zbog nekih drugih stvari. To sad se ti ponovo vraćaš unazad i nabijaš tenziju. Marija, šta je bilo, kako je bilo? Nije bilo normalno ni s moje, ni s njene strane. Prvenstveno s moje, kao muškarca koji je trebao nju da uvati za ruku istina i da kaže, alo košarko, jedna, gdje da ideš tamo? Ja nisam bio sposoban za to. Jer sam i ja to radio. Meni nije trebalo puno da ona meni kaže, ajmo ćemo ići, meni malo baciš rovca, oću. Založimo i moj i tvoj telefon, jel se sjeti tvoj laptop? Zašto smo radili, Marija? Ti znaš što, ja pričam sad iskreno kako je bilo, svašta smo radili. Katastrofa. Krivi smo bili i ona i ja, evo ne budi, jer sam ja više kriv, evo priznajem. Ali to više nije, to nije nešto sad što će nama pomoći trenutno da mi. Da, ma ti i dalje to radiš. Ona je sada rekla da hoće da živi, da bi želela da živi sa tobom. Ti šta kažeš, i dalje se kockaš, kažeš, i dalje imaš poroke i nisi spreman za život. Ne zbog toga, nema to veze, ja nemam poroke uopšte. Ja odigram sada nasitno malo i to je to ko je tvoj brat što igra svaki dan. On igra kladionicu. Pa i ja igram kladionicu. Za 100-200 dinara, dobro nije. Jebika, ja imam za 100-200 eura. Šalim se, a hoće to reći. Šta je pojenta priča? Ona je sinoć bila skroz pogubljena. Ona ne zna šta će, ona meni kaže ovim riječima, ja volim Nenada. Ja ne mogu reći da ne volim Nenada. Na neki način. Ovaj čovjek ne može da...